Pitate me često šta je Sandler President's Club program. To je program namenjen za menjanje navika i menjanje ponašanja i menjanje onih traka roditelja kojim zagorčavaju život. To je zapravo ponovno rođenje. Program uopšte nije atraktivan, zato što dva zahteva jako teške i velike odluke. Ali verujte mi, ako ih donesete i kad ih donesete i kad dođete u President's Club, doživjet ćete promenu života. Shvatit ćete da je život prelep i shvatit ćete da je život toliko lep, a da nisam umeo da uživam u njemu zato što su me stare navike vukle nazad i shodno tome nisam umeo da zarađujem više novca i da naplaćujem više svoje i usluge, i vrednost, i znanje, i trud, a samim tim da štitim svoju porodicu i da svojoj porodici obezbeđujem onaj iznos novca i kvaliteta življenja za koji verujem da ja prvo zaslužujem, a onda je moja porodica. To je President's Club program. Ako neko želi da dođe u President's Club program, treba da me uveri da stolicu koju dobije, da će da je zasluži time što će da menja sopstveno ponašanje i da na dnevnom nivou radi stvari koje mu se ne sviđaju. Nama je govorio David Sandler. Radi u početku stvari koje ti se ne sviđaju, da bi na kraju radio stvari kojima uživaš i koje ti donose na mnogo lakši način ono što od života želiš. Dakle, to je President's Club program. S druge strane, želim da vam danas, pa u narednom periodu, posle svakog našeg časa President's Cluba, dočaram šta mi to tamo radimo. Imali smo ponedeljak čas, pa hoću da vam dočaram neke najbolje, najjače aha momente, odnosno lekcije koje su učenici u President's Clubu doživeli, poneli, naučili i već sutradan počeli da primenjuju u realnom životu. Prva lekcija je bila da naučimo da uvijek slušamo gut feeling. Gut feeling je prostor između razuma, racija i našeg srca. Dakle, razum i racio često mogu da nam budu najveći saboteri. Jer verujem da je cena problem, da je popust problem, da konkurencija daje bolje cene i bolje uslove. S druge strane, srce može biti veliki problem jer su to emocije. Emocije nas vuku razgovor i idemo, radimo nešto, iako znamo da radimo protiv sebe, ali radimo zato što se nadamo. Nada nije strategija prodaje. Drugi aha moment je bio, naučili smo da naučimo da nikad ne tražimo da u razgovoru. Šta je problem sa da? Problem sa da je u tome što kad tražim da, moj mozak sam navikao na ishod razgovora koji je pozitivan, ali često život nije takav. Kad tražim da, neću moći da hendlujem ne, da radim sa ne i neću moći da vidim istinu. Ako ne vidim istinu, ponovo ću živjeti u nadi. Dakle, filozofija Sandler, jedna od njenih najvećih mudrosti, magija, jeste ovladati drugačijim načinom uma, a to je tražiti ne u razgovoru. Ako ne uspijem da dobijem ne, automatski je sagovornik kvalifikovan da postane moj kupac. Zar nije ovo dobro? I sljedeći aha moment koji smo dobili i naučili jeste ne dozvoljavati kupcima da igraju psihološke igre sa nama. Rekao sam na početku razgovora, President's Club je program u kojem učimo da budemo jednako tretirani, uvažavani, poštovani. Danas je u životu iko ikad učio ovoj veštini? Naravno da nije. Dakle, došao sam na razgovor kod jednog direktora vlasnika kompanije i s njim je bio direktor ljudskih resursa. Dobio sam čuveno pitanje, Dragane, šta znate o našoj firmi? Dakle, da bi bio jednako tretiran i poštovan, uzvratio sam pitanjem, znam o vama isto onoliko koliko ste se vi spremali za razgovor i znate o meni. Direktor se pogledao sa direktorom ljudskih resursa, samo su se nasmijali. I to je bio trenutak kada je razgovor bio resetovan na fabričko podešavanje. Dakle, uživajte ovim pravilima, ako možete koristite ih u vašem dnevnom životu i vidimo se na sljedećem videu. Pozdrav!